Veliki šef poslao je pismo na adresu Bele kuće, a ovo nedeljni vođa Nenad Aleksić Šaga je pročitao svim zadrugarima. Tara Simov je u toku današnjeg dana ušla u veoma žestok okršaj sa Nenadom Aleksićem Ša. On je sve vrijeme prati i vređa zbog celokupnog okršaja od jutra. S tom prilikom Tara je stajala ispred kapije i plakala zbog svega, što kako ona navodi, ne može da trpi više. Dragi zadrugari, doneli smo odluku da Tara bude diskvalifikovana zbog nedoličnog ponašanja po kazni u iznosu od 50.000 evra. Pozdrav, veliki šef, glasilo je pismo.